Na portalu Poslovi Infostud nalazi se preko 40.000 oglasa za posao. Koje su zanimanja najtraženije na tržištu rada u Srbiji i kolike su prosečne zarade za određene poslove? Na ova pitanja odgovore će nam dati Miloš Turinski iz Infostuda, koji nam se ovog jutra u emisiju uključuje putem Vibera. Miloše, za početak, dobro jutro. Dobro jutro i vam i svim vašim gledateljima. I odmah da vas pitamo, koja su to najtraženija zanimanja bila u proteklih 8 meseci ove godine? Da, zapravo analiza je rađena za prvih 7 meseci ove godine sa ciljem samo čisto da vidimo gde se nalazimo, šta se dešava, da li imamo neko određena pomeranja da možemo da uporedimo sa nekim prethodnim periodom. I ono što smo videli za ovih prvih 7 meseci, dakle do avgusta meseca, jeste da ako pričamo u kontekstu oblasti, nama je najtraženija svakako bila trgovina i prodaja, potom mašinstvo, IT, administracija, ali ono što moram da istaknem jeste na ovoj listi, da kažemo top 5 oblasti, jeste da se popelo visoko čak i ugostiteljstvo. Ako pričamo sada na osobu nekim pozicijama koje su bile najtraženije tokom ovog perioda, to su svakako pozicije i tu ćete primetiti da su to niže kvalifikovane mahom pozicije, kao što su magacioner, vozač, administrativni radnik, radnik u proizvodnji, komercijalista, zatim higijeničari i telefonski operateri. Naravno, prosečna zarada varira u zavisnosti od vrste posla. A gde su to najviše, a gde najniže zarade prema vašim istraživanjima? Pa da, lepo ste to rekli. Varira naravno od vrste posla, težine posla i potražnje. I potražnja je zapravo ta koja i diktira negde sada te radne uslove i poboljšanje uslova zapravo rada. I tu sad možemo pričati upravo o tom kontekstu. Mi smo tokom ovog istraživanja se osvrnuli samo na ove pozicije koje su nam s jedne strane najtraženije, a sa druge strane i o deficitu o kom ćemo negde, verujem, pričati u nastavku. Ali ono što moramo da budemo svesni jeste kada pričamo u kontekstu zarade, jeste da je zarada i dalje najviše u IT sektoru, koje nismo sada ovde pomenuli u cijeloj ovoj našoj priči, ali IT dalje prednači, ali ono što je jako interesantno za naše tržište jeste što zanatska oblast i zanatski poslovi polako i lagano, ono što ja volim da kažem, mogu da stanu negde rame uz rame sa platama programera. Tako da uvek možete da vidite sa druge strane i koje su pozicije, koliko se poslodavci zapravo bore za preostali kvalifikovan kadar na tržištu, upravo sa tim visinama zarade. Tako da uvek možemo da pričamo o nekom proseku, međutim, znate što ta statistika radi sa samim prosekom, ali negde zarade se za sve ove pozicije kreću od onih negde i minimalnih zarada 50-60 hiljada, ali znaju da idu i do par hiljada evra. S jedne strane visina zarade, a sa druge strane tržište rada se suočava sa ozbiljnim zapravo deficitom radne snage u zanatskim i niže kvalifikovanim sektorima. Na šta se to konkretno odnosi? Da, upravo sam sad spomenuo taj deficit koji vlada i taj izazov na našem tržištu je iz godine u godinu sve veći i veći. Zapravo iz godine u godinu vidimo i po sistemu uvoza zapravo radnika sa istoka koliko nam zapravo nedostaje radnika u određenim negde, da kažemo, i industrijama i sektorima i na određenim pozicijama. I tu mahom, kada pričamo o tom deficitu, malo pre sam ispomenuo te zarade koje su se znatno povećale u poslednjih par godina, ali i dalje, eto, naša zemlja ima taj izazov. Ali tu pričamo u kontekstu najčešće zanatskih zanimanja i tu možete primetiti pozicije koje nam nedostaju da su vezane ili za građevinski negde sektor, pa onda pod pozicije koje su vezane za građevinu. Ali sa druge strane, ono što moramo da znamo da nam nedostaju i automehaničari i ugostitelji poput kuvara, kuvari su nam stvarno vrlo deficitarni, izraženo deficitarni, ali sa druge strane je ono što sam i rekao, jeste automehaničari, frizeri, to su sve negde oblasti, odnosno zanimanja gde nam manjka kvalifikovana kadra. 6% svih oglasa objavljenih od početka godine bilo je namenjeno i osobama sa invaliditetom. Da li se taj procenat povećava u odnosu na prethodnu godinu i šta nam to zapravo govori? Ta brojka, ja sad moram da kažem, nažalost, samo 6%, iz razloga što iz godine u godinu uvek beležimo između 6 i 7%, dakle stabilno jeste, to sve stoji, ali ako gledamo taj procenat upravo tih oglasa, to je bar deo koji bi trebali da vidimo rast iz godine u godinu, makar procenat po procenat. Ono što sam rekao, nažalost,
uvek, evo, iz godinu u godinu tu je negde oko 6-7%, što pokazuje inkluziju upravo negde ove osetljive grupe na zadovoljavajućem nivou, mada, opet ponavljam, poslodavci bi trebali da se osvrnu i na ovu problematiku i da budu negde inkluzivniji u tom smislu, tako da ja se nadam da ćemo u nekim narednim godinama videti tu makar ta blaga povećanja.